Pirot je jedan od retkih gradova koji se može pohvaliti sopstvenim dijalektom, ćilimom, kačkavaljem, peglanom kobasicom i još mnogo čemu. Pa da krenemo najpre od tradicije. Dame i gospodo, Mijalko Rasnički u izvođenju glumca Aleksandra Živkovića. Od kada se ne smo videli, ja potikavam se na čisto. Nego, rekao da bi rečeli nešto, tih pomisli deci u Vijadni. Sedim ja doma kad drnu telefon. Ja digo slušalicu, ono, direktor, te, na pozorište to. Kude si, kaže, kvo rabotiš? Pa kude sam rekao na zimu tu, doma sam, ne rabotim ništa. Sedim do sporeta, grejem se i to vam je rabota, tura, drva i DTK. Pa može li, kaže, da dojdeš ti do pozorište te na priredu tu, dodel si i poranu, kaj je trebalo, pa ako hoćeš, sad možeš nešto da rečeš, ako hoćeš, ako nećeš, ne mora. Pa čega će mi reko što da ne rečem, to me rabota će mi se. Koga treba da moliš, nemoj da ga kudiš, nemoj se sahiriš, nemoj ga galatiš, nemoj. Idete ka, obrni, zavrni, ne valjaj. Ništa ne valjaj. No, vi ja ne smeješ da rečeš za to. No, nije ne smeješ da rečeš za onova. Odi ovija begaj u svet novije, nemoj slučajno ni na senću da staneš. Pa čekaj bre, čekaj. Pa te kaj, če se sedim doma? Još to odi idem na prireputu, kad ne smijem ništa da rečem. Projde leto, dojde zima. Ja još odim. Još me ima. Još me ima! Pokažemo, ugostit ćemo naše drage goste iz Beograda koji se bave irskim plesom. Pozdravite jednim velikim aplauzom Erin Spidl. Svoje emocije. Večeras naši gosti će nas svojim zvukom voditi kroz vekove. Od tradicije do danas. Dame i gospodo, električni gudački trio Dinamika. Let's go, girls, night out. Ajde, spremili se. Duš u Stefanoža.